Mislim da je pogrešno ne razgovarati o ključnim temama koje su problem za naše društvo i našu državu, jer guranjem problema pod tepih nećemo ništa uraditi. Da li neko voli to što je Vučić predsednik države ili ne voli, to prosto je njegova lična stvar. Vučić je izabran na izborima, prihvatila ga i međunarodna zajednica, prihvatila ga i naše zakonodavstvo, dakle on je predsednik Republike Srbije. Ako predsednik Republike Srbije zove da se razgovara o temi koja je ključna za evropsku budućnost Srbije, onda bi bilo nekako logično da stranke koje imaju ideju da Srbija treba da bude deo Evropske unije, prihvate taj razgovor ili bar da kažu svoje stavove. Liga socijaldemokrata Vojvodine čisto sumnjam da će ići kod Vučića da razgovara na ovu temu. To još nije ni formulisano kako taj dijalog treba da izgleda. Ali sve i da se desi, o tome će odlučiti stranički organi, ali čisto sumnjam i da će otići. Ali s druge strane, mi smo jasno rekli šta mi mislimo o tome. Ne možete se ponašati na način da sada neko postavi određeno pitanje ili pokrene određenu temu koja je suštinski važna za naše društvo i našu državu, a mi onda kažemo, kao što je to bilo u vreme komunista, kada se komunistički funkcioner ne slaže sa novinarem, onda mu kaže ne slažem se s pitanjem. Prosto ne možete se ne slažete s pitanjem. Mi imamo temu Kosova, problem Kosova kao vrlo jak i životni problem za našu društvo i našu državu i naša država neće napredovati dok mi taj problem ne rešimo. I odustajanje građanske opozicije, ostali me ne interesuje zato što je Liga pripada građanskoj opoziciji, odustajanje od tih tema mislim da bi bilo pogubno i za Srbiju i za građansku opoziciju, da bi ostavili prostora da neki drugi definišu stavove i neki drugi definišu put kojim Srbija treba ići.